poslovi, Infostud su naš jedan od prvih i naš najveći biznis po kome stvarno jesmo prepoznati. Ali sadašnja Inspira grupa je šira od toga. Mi se bavimo oglašavanjem u automobilima, sajt polovni automobili, oglašavanjem nekretnina na četiri zida, sajt za poređenje, osiguranje, prodaju osiguranja, osiguranik. A to sve je mnogo šire od Infostuda i zapošljavanja, ljudi nas jednostavno tu nisu prepoznavali. Nije dovoljno samo dobar biznis. Ako osoba koja vodi taj biznis nije neko ko nam odgovara moralnim, ljudskim, vrednosnim aspektima, to nije neko s kime ćemo ulaziti i u poslovne odnose. Jer ako se kao ljudi ne možemo složiti, nećemo dobro funkcionisati u biznisu. Ono što sam rekao, Infostud je firma koja je većinski u srpskom vlasništu. Svo nas troje smo imali mogućnosti da prodamo firmu i da odemo odavde, ali izbor svih nas je da živimo ovde. Pošto smo odabrali da živimo tu, želimo i da pomognemo da okruženje bude bolje. Finansijska snaga je nemerljiva sa njihovom finansijskom snagom, ali naša volja i energija ljudi jeste merljiva i želimo da pomognemo da se Srbija bolje razvija u pravcu digitalizacije.